Dobro jutro. Šta je deseti ali? Molim? Šta znači ono deset je ali? Aha, bože, a to vam je sada... To je kao trend, možete kažete, za nekog partnera. Nema veze u stvari za koga. Znači, kad komentarište, kažete, na primjer, deset je ali... Šta? Pa lupetam, izgleda za deset, kako kažem. Znači, fizički ocena je deset. A, ali? Maks. Maks, ali. Znači. Ali imate nešto da dodate, na primjer. Deset je, ali voli da popije. Shvatite, neka mana. Ne razumem. Znači, deset je, znači, kad pogledate, na primjer, fotku na ne znam, Instagramu, desetka je, ali ima nešto. Znači, deset je, ali da se vratimo na prvi primjer, ali voli da popije. I onda je sedam. Ali je deset. Taj, neko, slučajni, neki čovjek, muško. Da, ali ajde sad da kažem za ovog, ali voli da popije, pa je... Pa što sam lupio primjer, kao neki koji je deset, kao wow, ali kao voli da popije, pa je sedam. Ali je deset. Ako kad popije, ako nešto ima naviku, sedam. Ali je deset, da. Ali kad se oduzme, zašto, naprimjer, na pijenje ide pet, četiri, i onda srednja vrednost. To, mislim, nema... Što pitate? Odakle vama za to? Izvinjavam se. Ma... Šta? Slučajno je... Komentari, šta, gde ste videli? Ne, Vida je otišla da šora, kaže, idem da šoram vamo u pržionicu kafe. Obično ne, mi te male piljare, mi zovemo kao voćkara piljara. Mokri čvor, i ona je otišla vamo preko kod jedne žene da tamo. A kaže, ostani ti pričuvaj, da ne zaključava sada, ne sklanja ono sve od napolja da pritisle. Ali ima neki problem, ne znam. Ja sam uzeo njezin... I onda sam ja video, oni imaju čet, te žene. Da, Vajber. A ne, ja sam teo da vidim da li je preti bosanac, taj njen... Armirač. Armirač koji mene progoni i tako. Vi? I ja vidim taj čet, piše... Deset je, ali živi s babom. I onda piše ispod tri je. Ili je jedna napisala minus jedan. Pa, aha, da. Sad šta to znači? Tri je. Šta? Ili deset. A to znači da je taj čovek što deset. S babom slučajno živi deset. Deset. Čisto da je deset. Jebote, više ova omladina. Ma ne, to je katastrofa teška, razumiješ da ne? Pa to se nikad neće naučiti ništa. Nikad. Rekao sam vam, znači, pravo prvenstvo ima ako je crni džip veći i novi. Znači, pustite. Što vam teško da ga pustite? Postoji pravilo skupljeg auta, novijeg kurista, pustiš ga. Pa jebe, mi se za saobraćaj, ja Ladu vozim, šta me briga, jebo. Ne reće u vojsku. Šta? Jo, nemojte, molim vas, opet da prolazimo kroz tu temu, zaratit ćemo. Što tema te vojska. Kako možete biti tako kilavi nekakvi? A to meni nije jasno. Što vi meni... Cijela generacija. Pa šta se desilo? Jebola, šta se desilo? Što vi meni prebacujete? Ja sam svoje odradio. Ja, u dug otačbini. Hvala, prijatno. Da, kako si u vrtici odradio. Nije uopšte bitno. Ajde, bolje je da nisi. Bjeli. Mam, Dragane, brine mi ja sam. Ja. Kao i ti. I mene brige hrvaju. I ja imam dete, možda sina tog, eto, u tom pečuju. Pa se jedem oko njega, razmišljam. Šta ću ako ga pozovu? Šta ću ko će ispraćaj taj praviti, plaćati 380 dinara sirkova metla drugo? Pa on je u Mađar. Pa on je služio možda mađarsku vojsku. Pa to je NATO vojska, Đok. Kako to veze ima? Dobro, pa ja neću to o tome ušte da pričam. E, ajde, manite se, budalaština. Koja vojska, o čemu pričate? Kome to treba? Ajde, stanimo malo. Kako ne treba? Ne treba. Pa kako ne treba, jebote? Pa ti vidiš šta se dešava po svijetu. Pa čovječe, dragi, pa nisu nas bezveze učili. Neka 100 godina, mi se spremamo za 100 godina da bude mir, a jedne godine ako bude rat. I to je dobro. Razumiješ ti? I ko će nas braniti? Od čega? Pitanje je prvo od čega? Pa vi od ničega. Jebote sunce da vas pošaljem da trebite sad komarci i stršljenove, vas bi pobilo sve. Pogledaj na šta ličiš. Zašto? Šta? Da spun snage, jebote sunce da čupaš. Ti vid ga, gledaj. Podbuo, dežmekas, nekakav, razumiješ ti? Ne, zašto odmah prozivka? Jel mora prozivka, a? Par!
Molim? Eto, ne znaš šta je prozivka? Pa ja neću takve! Ja hoću da znam, razumijaš ti da to bu... Pa, šta? Pa nije to jebota sunce, ne znaš šta 75 dana, čovječe, pa dragi. Ništa, šta je 75 malo dana? Malo se obučiš i ajde, dok si rekao keks prođe, ja sam 3,5 godine bio sa kaznama, što su me progonili da sam... Kad su mi rekli na granicu... Gdje si vojni zatvor? Vojni zatvor sam gulio ovdje u kasarni Maršal Tito. I štipa su te ovdje dovolili? Da, i štipa ovdje. Nisam teo da idem u zatvor ispod granica Vojvodine. Tako sam ja govorio. Oni su meni kao prilepili da sam neka severna iredenta. Ne, to je nebitna priča. Mladi danas, Dragane, nisu ono što su bili. Pa pogledaj ti samo šta oni rade. Njihov život je pretvoren u ekran, da li ovog sranja, da li ovog preklopnog medlaba, čega god. Oni u ruci ništa ne znaju da nose, nego onaj miš. Stavljaju filtere na lica. Da, oni se maskiraju. Ma, stavljaju debela usta. Stavljaju, oni se plenkuju. Prenku. Oni kupe kačket sa životinjom, s mrežicom i nosi ga naopako. Oni kupe. Da, sve naopako. Sve naopako kod. Majicu s kukuljačom. Šta će tebi majica s kukuljačom? Obuci se. Manijac. Manijac, sakrio. Manijac. Manijac. Jebani manijac. Ne, ne. Deset su, ali... Šta? Deset su, ali... Pa Bože, valjda je normalno da nove generacije menjaju stavove, da se menjaju neke navike. E, ovi ratuju s dronovima i vidio sam ima robot pas sa onim, sa mitraljezom, onim mi ćemo sada vodimo decu da uče kako se sklapa puške. A to je rat nevezano za vojsku. Da. Bi trebao, pa šta, kakvi je dronovi, pa znaš šta Rusi imaju? Pa čovima mi ne traže. Dobre. Pa čovim se javlja telefonom. Jebote, sunce, mi ne možemo naučiti. U vojsku se uče druge stvari, taktika, atomski slijeva. Ako ti padne atomska bomba, druže, ti znaš kako ćeš se baciti na koju stranu. Pa što je to jasno, čovjek? Pa šta ja kad sam otišao u vojsku iz one moje... Pa ja sam upoznao, ja sam vidio šta je muška Jugoslavija. Ja sam vidio, ja sam se prvi put kupao s 38 mladića u isto jednom nedeljno, ako ti Bog da jednom nedeljno. Dobre. Druže moj, pa šta mi je falilo? Ne. 2 godine bio u vojsku, škola rezervnih oficira. Zadnja 4 mjeseca čovjeka nisam vidio. Zašto? Sam bio najbolji vojnik. I mene moj zastavnik smajo. Kaže on meni, evo pričaju ovih kao ti, Dragane, daviš ljude s pričom, ovo ono. Moji ščete, jer su to bile drukare. To je mene potkazivalo, svi. Ja to što se izlomim gdje Džet Đura bio prvo u ovoj vojci, pa ono je... Misliš da me nije bezbednjak zvao na razgovor? Gdje ti je Džet, šta radi? Dobro, ono, razumiješ ti. Ja rekao, nije družno, zastavnik nema veze. Kaže, ma znam da nema veze, za nagradu, kaže. Ti si zmija, 4 mjeseca si ušao mi. Šta? Ti si zmija, 4 mjeseca. Šta je zmija? Ja se kamufliram u zmiju, većeg malo poskoka. Jer je to Hercegovina dolje. Ja 4 mjeseca sjedim u zasjedi, čekam vojnu vježbu, crveni, plavi. U smislu, jer ja sam bio kontraobaveštajac, na početku sam bio plavi i poslije crveni. Kontraobaveštajna komandoska grupa Dragan sam se zvao, razumiješ ti kodno ime. Pa jel tako bilo, Đoko? Nema veze, Dragane, ja, tako više je toga bilo. Ne, tako je bilo, ali... Nestalo je to vreme, ubio ga je ko? Računalo, dobre, kako danas to oni to zovu. Nestalo je testosterona, tako je. Nema više libida, oni ne znaju ništa nego da drže mištaj. Desetka su, ali nema više libida. Šta? Kažem. Pa Đoko, to je sve upravo što ti govoriš, ja ne mogu s tim da se pomjerim i neću. Evo ja neću. E pa neko jednom kaže neću. Alo, kako koje jebem u kruške, Dragane, ove tonite za ovoga stara čača tvoj? Ja te smaram. Slušaj, ima da... Halo, vidi, spusti mi slušalicu. Pa gdje sam ja ko čače pogriješao, a ti meni reci Đoko sad. Ne, ovo ne mogu izdržati. Idem, ima Joja posla, ruši neko kupatilo, idem mu pomoći da to izbacim iz sebe. Ajde, idi. Molite. Samo polako. 10 si, ali Joja. Šta? Oda lupačku patilo s Jojom, Đoko. Jo, Bože, tako nam bude lepo. Dok on ne dođe, to je...
sve bude normalno i eto, evo, koliko je bilo na poslu? 4 minute, razvali sve i nestane. U pravo je što se tiče vojske, ne mogu da ti kažem, ali on je budala, znaš. Mislim, glupo mi je reći, čušti što mene pita, gde sam ja kao otac pogrešio. Nije u redu da taj Milan ide u vojsku. Pa da bi nije tako zvučalo, ali nije dobro da ide u vojsku. Ne, nije dobro da ide ne zbog Milana. Kakav Milan? Milana bi poslao. Ne u vojsku. Ja bi ga poslao u onim što veslaju. Što joj više ima. Nije dobro zbog drugih ljudi. Jer on je satana. Pa nije to da, samo muzika, to se tako... Pa sluša to urazat kad se sluša, gledao sam na televiziji. Ne, nije dobro zbog drugih, ne mogu razne ideje da padnu na pamet. I ovako mu je teško, nema podršku u kući, nema podršku nigde. Nema podršku u društvu, jer malo drugačije dečko izgleda, super je momak i sve to, ovaj ga je satro. Znam, žena mu ima ovde minju. Pa nije, verovatno ide sve iz kontre da bi ocu... Ja sam 1000 puta hteo zbog mog ćaleta i da on ima ovde minjuš. Čuj. Ma ne, čekaj. Ako buši. Čekaj, moram da nazovem Milana. Jadnik. U onoj kući, tako od sam. Pa. Halo, Milane. E, Boškiće. E. Da. E, samo da znaš, znači, nazvao sam te ovako, ja bio tvoj otac ovde, znači, haos. Hoću da ti kažem, imam ja istog takvog jednog i svašta u životu. Tako je. I hoću da ti kažem, ja te podržavam. Evo, samo sam to nazvao da ti kažem i ne treba da ideš ako osjećaš da ne treba da ideš. I normalno je da osjećaš pritisak i 75 dana je puno. Ja sam 75 dana bio na Maldivima, zamalo se nisam ubio. A all inclusive, sve, ultra. Pa šta u vojsci ti govorim za vojsku? O Bože. Aha. Dobro. Hajde ćeo. Čujem. Izvini sad. Što kaže Milan? Pon Milicu tera da ide dobrovoljno. Od Milana je digao ruke. 10. ali sodom.